nama Nastasija Bojanović, rodom sam iz Crne Gore, dolazim iz Sremske Mitrovice, pevačica sam, bavim se muzikom. Koliko godina imaš? 18. Znači jedva puno leta. Da. Kad ćeš? I veću zadrugu. Dok smo mladi, kasnije nećemo poći. Jel silikone imaš pa nema ništa, prirodna? Sve majka priroda, sve ovoga, ali kasnije ćemo i to iščupati. A kad si počela muzikom da se baviš? Pa ja od malena stojim tako ispred ogledala, jedno tako pevušem. Dobro, ali rekla si si pevačica, je li inače pevaš ili samo ispred ogledala? Ne mogu sad, nemojte me ljudi. Imaš vrijeme? Ne, pa kako neću imati. Treme uvek mora da bude. A si učestvovala u nekom šovu možda pevačkom? Nisam nigde učestvovala, planirala sam, ali onda sam se predomislila. A pošto si rekla si pevačica, jel pevaš i dalje ispred ogledala ili imaš nastupe? Pa imala sam nastup u Šidu, imala sam tamo 18. Imala sam, ali to su sve neki sitni nastupi, nije to. A koliko zarađuješ ti od tog pevanja? Solidno. Šta znači to? Pa, toliko solidno da moraš dođeš u dijalizu? Pa solidno da, sam, s obzirom da sam no name, dobra sam. Znači zadom ulaziš u zadrugu da digneš sebi cenu? Pa meni cena ne može biti. Kako ne može, pa to je valjda cilj da imaš veći honorar. A šta ti se diže? Mojente, Bože, ovo je sad tvoj, uzbilji se. Bukvalo, mogla bi malo. Ulazim unutra, pa čisto ono da se pročuje malo za mene. Da se zabavimo, kao što rekom, dok sam mlada, neću ulaziti sigurno. A čekaj, te pitam, verovatno znaš neke pevače, te muvao neko, kakvi su pevači za estrade, upoznavala si, ajde smeješ se, evo da čujemo. Ne. Ko te je to muvao? Nisu mene, ne poznajem nikoga ovako lično, da kažem više ono kao, pošto sam s obzirom da sam još uvek mala, tek onda dok sam bila mala, pa mama kako me vuče, ajde slikaš sa ovim, sa onim. Sa kim? Koga si to volila? Darko Lazić, tako opa. Ti. Opa! Normalno, Barbara Bobak napravila. A dobro, ja sam tu bila dosta, mislim, sad sam mala, ne. Je, pa da. Dobro, priča se da Darko ulazi, šta ćeš ako uđe? Ćeš ga muvati? Tuška vina. Ne, stari. Ne, ja, možemo da očekujemo seksu da bi neko tuška ne, pinjica? Ne, to se... Baš s obzirom da su kamere tu i mislim da to sam rekla i unutra isto da nije u redu da se tako našto ima. Ušao je Adam Đugani sad dole, si ga videla? Se dopada on? Ko? Adam Đugani. Adam Đugani sam. E, ali zašto nam je rekao da si dobila riba? A Marko bi truš. Kaša video ti dolazi? Dobro, lepo. Hvala. Takav je on tebi frajer. Pa ne znam, nisam obraćala pažnju, toliko da moram. Izgleda sad moram vratiti, sad kad je on rekao da sam ja dobra riba. Šta ti je rekla mama, šta ti je rekao tata? Tatu nemam, izgubila sam ga sa 18 godina. Mislim, on je živ, ali za mene nije. Zašto te tata? Pa porodični problemi, da kažem. Maltretirao? Pa šta je uradio? Nije on mene nikad, nije on nikad u životu nijedno od nas, pošto imam dve sestre, nikad u životu nijedno od nas nije maltretirao, kukao ili bilo šta. Samo nije bio otac. Nije bio tu. Nikad nisi osjetila tu očinsku figuru. Tako je. Mama je tu bila i mama i tata. Mama se čitav život bori za nas i dan danas se bori, a odem trenutno ne bi stajala da nije bilo nje. Da mi šta nije ti je kurala. Rekla mama? Pa, ona će mene da podrži 90% mojih pogleda. Ipak sam njena čerka. Ona me je rodila, odgojila, tako da... Kako su generalno tvoje očekivanja od učešća u zadruzi i da li možemo da očekujemo neku ljubav, da će se desiti neka ljubav? Pa, vidi, ja ne ulazim sa namerom, ja ću ući unutra da sad smuvam svojim i sonim, ali opet ne znam šta dan, šta noć donosi. Tako da je sve moguće. Da li moguće. Si bacila oko na nekog zadrugara? Pa ne znam ko ulazi. Možda iz prethodnih sezona. Da li ali iz prethodnih sezona? Nisam pratila ništa, sve moje zadruge prije, to sam gledala zbog Dejana, zato što mi je ovako okej čovek, dečko. A Sanju Grujić moraš znati, ona je iz tvoj kraja. Tako je, Sanju Grujić. Ajde da nam kažeš nešto o njoj. Ali opet nismo izlazile nikad nismo imali nikakav... Dobro, si čula nešto o njoj, neki prač nešto? Pa jesam čula, ali opet čula i ona o meni sigurno i čućemo svi jedni o drugima, tako da... To opet, to samo priče. Ja pomenula... poznam nekoga uživo. A šta si čula to? Ajde, šta si to čula? Ma to su neke gluposti koje svakodnevno svi čujemo. Da je prostitutka, šta, tako neke stvari? Nisam tako ništa čula. Čula se samo devojka izlazi, provodi se, radi sa svojim životom šta ona želi, to je to. Nisam nikakvu pogadnu reč čula o njoj sad. Da ne znam, da bi se sklonila od nje ili bilo šta. Možeš li sebe da kažeš da si divljakuša?
da voliš da se biješ? Mogu da kažem da sam zanimljiva, jednostavno volim da se zezam, volim da se provodim. Ne dam na svoje, ne volim da bilo ko bilo šta moje mira. A si spremna se potučeš u zadruz? Kakav ti je temperament? Jel si kontaktivna? Jesam. Ima ona priča, ja mislim sam čuo, jedna devojka, to je verovatno si to bile ti, da si pretukla jednu drugaricu na 18. rođendanu. Nisam ja nikakva devojka pretukla na 18. Znači tebe su pretukla. Pa moguće, pa mene je bio svaki dan, samo i ti tučeš za pitanje. Podsjećaš na Viki Mitrović iz prethodne sezone, učesnicu, tako je? Poznata, ali opet, što je bila silovana od strane sveštenika, to sam sigurno ispratila. Jesam, pratila sam, drago mi je, devojka je okej, malo, ne znam, opet ne mogu da komentarišem previše zato što ne poznajem ni nju, ne mogu da kažem ništa loše za nju, ali ne znam, ne mogu reći. Koga poznaješ? Kako si došla uopšte do poziva za Zadar? Zadesila sam. Pa reci nam kako se zadesila. Ko te zadesilo? Desilo se da se pojavim. Ko te probio? Bora, Santana, ko? Nije niko od njih, ne znam. Darko Lazić. Nije. Nećemo dalje. Ko te lepi miće, 100%. Malo je pjesko. Znaš što vi novinari sve znate. Znači neko iz Crne Gore, Vladimir Tomović, njega moraš da znaš. Znam ja, Vladimir, mislim, ne znamo se, ne znamo opet, ni njega ne znam, uživo. Opet, nešto smo malo ćaskali, ali... Na društvenim mrežama? Da. I rekao si dobro riba. Ko je kome prvi pisao? Opala. Ja bih slao poruke kao Milici Veselinović. Nisam to pratila, tako da... Dobro, kakve ti je poruke slao? E ti posto polni ovdje? Nije bio vulgara, nije ništa. Ok, čovjek. Pa šta ti je pisao, neki komplement? Pa ništa, javio se samo ovako. To je bez veze čisto. Hajde da popijemo kafu kad si u Crnoj Gori, ili tako? Pa s obzirom da nisam u Crnoj Gori, nije to. Pa dobro, kad dođeš. Ja dođem. Mensur? Da, već druga priča. Sa njim ću pričat kad uvažavim s njim. Znači s njim si imala prepisku? Nisam s njim čula. S njim nikakav kontakt baš nisam imala. Ali mislim da bi se skontakli ovako kao ortac. A kakav ti on kao frajer? Znaš kako da ti kao opet ulazim unutra ne sa namerom da se smuvam. Ne ulazim unutra da se muvam nisakim. Tako da nikoga od njih ne gledam na takav način dok ne uđem. Jer ja ne znam, ne može meni neko da sviđa ako ga ne poznaje. Tako da ja prvo moram... Mora hemija da proradi. Bukvalno, moram prvo da upoznam neku osobu i ole da bi mogla da imam bilo kako mišljenje. A što onda ljudi da glasuju za tebe? Aj sad tako. Evo, Milica je ušla sa ciljem da dokaže da nisu sve devojke kao Mina Vrbaški. Jer to možda je jedan od tvojih ciljeva. Moj cilj je unutra da uđem i da se bavim muzikom. U zadruzi da se baviš muzikom? Ne, kroz zadrugu želim da udarim na popularnost i koliko to neko. Da bi mogla u životu da se bavim ono šta volim da radim. Ko su ti idoli sa estrade? Na koga bi volao da ličiš? Nemam idole, tako da za sebe smatram da... Dobro, ali ima li neki koji ti se sviđa? Nemam idola nikad. Teja Tairović ili tako nešto? Ja njih sve gotim kroz... Da li bi mogao tokom tvog učešća da ispliva neki tvoj eksplicitni sadržaj, neke poruke koje si nekom slala, da ti se bivši sveti kao Ani Jovanović ili nešto tako? Da li postoji to? Pa može isplivati, svašta može da ispliva za mene opet. Čega se najviše plašiš, šta? Ne plašim se ničega. Nema pornića privatne? Nema pornića nikad. Znači... Sve čisto. Hvala vam. Ja družim sa bilo kim ili da mi zabrani da ja ne budem dobra s nekim. Ja sam takva kakva sam, ja ću se družit ko meni prija, ko meni odgovara. Možda se car baš svidi pa se smira. Možda mi se baš car svidi, ja možda baš sa carem, možda se udam za car. Mama, jel prihvatate cara za zeta? Ma di prihvatate. Zapalila bi je. Ne može. Zapalila. Ne bi. Ali ne bi. Šalimo se, mislim. Mama, a šta ako ona bude rasturila nečiji brak? Ma neće biti prvi put. Šalim se. Ovoj seci da šalim. Nema se, ovo svi ide. Pa ne verujem da bi to uradilo, ali nikad ne reci nikad. Bukvalno sve sa slema. A bi vi ušli u zadrugu ako bi ona počela da se ponaša? Pa ja bi izašao. Pa bi se mama ne sviđa. Ne, nikada. Ne. Jedino što bi voljela, ono,
to bi uradila da mogu, da vidim da plače, da lupa na kapiju, da hoće kući. E, to su te neke situacije koje meni ne bi bilo sve. Vi biste bagerom ušli, ja mislim tamo. Pa ne znam, vidjet ćemo. Nadam se da neće doći do toga, ali razmalamo da kažemo 10-10 da će biti tamo, pa što možda se desiti do 10-10. Ipak je to zatvoren prostor, ona tamo ulazi gdje nikoga ne poznaje. A šta kažete za te lake žene, profitnutke, bit će i njih tu oko njih? Šta ko je navedu? A šta ko je navedu na takav put? Pa ne može nju na vas niko. Ko me ne može da navede? Ajde ja tebe sad odvedem da piješ rakiju. A ko će da kaže da? Ajde da piješ, ne znam ni ja šta tamo što ne voliš. Ajde reci mi, evo idemo odmah. Ajmo. Dobro, da vas pitam ja nešto. Svetlana, ispričala je vaša ćerka. Ima pitanja, vidim. Ispričala je vaša ćerka za njenog oca, vašeg bivšeg supruga, šta se tu dešava? Je li on vas prevario, tuko, vam tretirao? Zato nema komentar. Neka to ostane ovaj... Mi ćemo svakako iskopati, pa čisto... To je važno, pa valjda treba da ti bude jelo zanimljivo nešto da vidiš. Pa zato ja i pitam, da bi nekako mogli... Pa nije, recimo da je valjalo, trajalo bi tako, ovaj, posle 22 godine se raspalo. Sad smo naš četiri same i to je to. Je vam bilo teško da odgajate ćerku same? Pa nema dugo da sam se ja razgovorila. A kak je teško, pa ima vi kako ćerku ima. Ja to najviše radim od svih. Ovo je 4 mjeseca ima kako smo se mi razvali, tako nismo još sudski, zakonski smo još u braku, ali ono... Jel će se on stideti svoje ćerki kad je bude vidu realiti? Stidim se ja njega. Problem. To je njegov problem. Eto, ja odmah javno da kažem, stidim se ja njega. Ne može mene, ma be, kakvi... Gdje ste potrošili čerkin prvi honorar kad je uzela od pevanja? Gdje ste potrošila? Ne, to je moj džep. Njene pare su njene. Znate kako ne, se Jaka Aleksić ovaj... odnela svoj mami pari i kupila se tad frižider. Iz Pore. Nije ona još, ona ovako više peva iz... Šta se je radila s Barama? Ovaj, iz zabave. Izašla se s društvom, vjerovatno. Ovaj, raspi kuće. Nije. Ovaj, ako je... da je potrebno u kući tu je da pomogne, ali ovako ne tražim. Jel kuverica, domaćica, nije? Kako kaže? Zavisi, ako je prevelika vrućina, nema šanse da se zavisi. To što zavisi, ali ona radi. Radi ovako, ona dođe kući kupa, onda prespava. Cepa drva. Da. I unosi ugalj. Pa i slaže je ono 5 metara drva sama, nije problem. S obzirom da tatu nemam, od uvek da nekad nije mora. Bio sa nema, pa neko je morao. Pa zar nije bolje da si našla nekog bre grubijana, nekog bre... Zašto ako sam sposobna sve sama? E, to bravo. To će Filip car sve da radi. Pa to će Filipom... Kad te Filip bude ispresavio... Pa ne može on mene, može drva ispre kuće da savije, ne može mene savije. Da li je majci neki za drugar ovako simpatičan koji bi mogao da primjeri? Da li idem sad na čerkinu vodenicu pa da kažem ili da ću... Ko Vladimir Tomović, jel da? Ne. O, ali rekla nam je da se dopisivali. Pa jesmo se dopisivali, ali nismo mi sad pisali, ne znam, ja, mi smo čisto ono, bez veze nekog, krenulo je dopisivanje i tu je prestalo samo. Sve je završeno. Pa on nikad... se oženio sad, tako pa da. Pa da, on se oženio, on kaže ti mi mama ne treba, aj ti pali za to. Ajde, vadi se, ne, sorry, dolazi vama. Ali ništa, za kraj ću reći, bacite Davida Dragovića. Opa, da rastori Aleksandru i Davida. To je Dejan. A Dejan, da. Pomešao si braću. Držite se svi zajedno.